naši gledalci, dragi naši prijatelji, dobroveče, dobrodošli, još jedna sreda, jezda je malo hladnije, duo vetar. Evo nas, dakle, u Beču, 21. Bečki Bicirk, neću da kažem koja je ulica u pitanju. Ova predivna rezidencija je jednog gospodina, jedne velike zvezde, koju ćemo mi večeras iznenaditi našim kamerama, koju u pitanju ostanite tu gde jeste. Ajmo polako. Evo, vidi, ima i ovo, bane. Aha, David. Snimi ovo što piše ovde, molim te. Dobro veče, Planet Televizija. Da li primate goste? Dobro veče, dobro veče. Sačekaj, primamo, naravno. Odmah. Ajmo. Eto, dakle, naš veliki drugi prijatelj, gospodin Aca Nikolić Čergar. Aco, dobro veče. Dobro veče, upecao si me. Evo, naš drug Aca, inače, u slobodnom stilu, tako da... Dobro večer, dobro večer. Tako da, evo, dragi naši gledalci, vidite da ništa nije namešteno, dakle, moramo sve po protokolu. Aco, čekaj, vidi, ja se uvek pitam goste da li nas primate ovo, ono, ali znam da sam kod tebe uvek dobrodošao. A mora da te primim, snimaš me. E, sad, ajmo polako mi da uvedemo Acu vam u rezidenciju. Hajde. Časove i tu i pogađam poneki poslić po neku tezgicu i tako ovde je moja, kao tako reći, poslovni prostor. Ovo je Acin poslovni prostor, dragi naši gledalci, tako da ćemo mi ovde uraditi kratak intervju s tobom. Može, može, i da ti pokažem samo kratko da je moja šok soba. Jel da dođemo ovdje tamo? Da, može, može. Ajde. Da ti pokažem zašto zovem šok soba, tu vežbam. Ajde, inače prvi put obilazimo kuću. Ovde su moje instrumente, tu ja držim moje harmonike, moje instrumente, ja tu vežbam, ovde imam moj mir i tako, ali to ćemo posle da... E, vidi slike, Bane, molim te, snimi ovo sliku, ovo mora da se vidi. A, dobro, to ćemo posle, objasnit ću ti, ima tu mnogo šta da se priča. Pa vidi, mi smo tebe izabrali zato što si ti jedini čovek koji zaista ima o čemu da priča, pa barem jedno dva sata. Pa dobro, dobro, neću da dužim toliko da ne menjaju posle program, pa da budem dosadan, tamo posle. Živo, hoćeš da... Popijemo kafu, a? Pa može, pa kafu. Kao ono, jeste bar za kafu morali. E, pa valjda tako ide. Ali da znaš, znači ide redosled, ide jedna kafa, a znaš kad se dobije druga kafa? Pa je to ona sikter, kako se... Ajmo da popijemo tu kafu. Može, može. Ja se šalim malo s tobom, tako da nemoj da za mene... Ma kakvi to... Aco, mi se znamo toliko dugo, tako da, inače, ti znaš i sam, kad se mi spojimo da je šok. Jeste, može da traje malo i duže emisija, tako da, bit će sigurno zabavno, bit će. Ostanite vi uz nas. Dobro, hoćemo polako da sedemo. Ajde polako, mi da zauzmemo poziciju da... I da donesem kafu, jel da? Pa, ajde, jer sam ne znam kako si ti domaćica u kući, a ne da pogledamo i tu kafu. Ne, ja ću da ti kuvam kafu, ne brini, bit će to sve uvijek. To, neko dolazi, ne? Još nekog si zvao. Ja nisam nikog, ne znam. Ajde, vidimo ko je. Ajde, idemo zajedno. Polako, molim te. Ovo neki nervozan. I snimi moje labove, vidiš da imam labove. A, čuvar kuće. Čekaj. Halo. Gde si, Dule? Ja rekao ti... Ti si zvao nekog pevača, nekog muzikanta. Ali dobro, moj pobrati, možda. Ja znam ko ti je najbolji. Dobro večer. Jesi ljubi ga, brat. Dobro večer, dobro večer. Ajde, izvolite. Hvala, brate, dobro. Je li on sa vaše strane ili sa moje strane? Pas. Izvolite, sedi, jesi i ti za kafu? Svi ste za kafu. Može. Mislim, sad ću malo da namučim Acu zbog kafe, ali dobro. Šta ćemo, šta? Ajde, sedi, moram. Sad ću ja to da se kupim. Ajde, Acu, molim te, spremi ti te kafice. A evo stiže i kafica, eto kako je. Znači, usluga na nivou. Da, naravno. Ja moram da ispoštujem moje prijatelje, moje goste, ja volim da ih služim. Tako da to mora da bude... Eto, kafica je tu. Treba, izvolite. Aco, stvarno nisam verovao da ćeš ti da nam iskuvaš kafu. Ja sam veliki domaćin, šta da ti kažem. Svaka čast, ali, Bane, za tebe ćeš... Ti ćeš, to jest, malo kasnije popiti kafu. Nije
Čuti, sipao sam ja tu i neku rakicu, polako. Biće. Ajde, polako. E, sad, Acika, ti polako sedni tu pa da mi porazgovaramo. Dobro, može. Ajde. Može. Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, dakle, kao što ste videli, usluga na nivou, kafica je tu. Dakle, usluženi smo onako maksimalno. Pa znamo mi gde smo došli, u pravu domaćinsku kuću, ali tako dole? Tako je, brate moje. Dobro večer. Sad ovako, mi moramo, Aco, tako, takve propozicije naše emisije, da krenemo od samih početaka. Kad si krenuo da se baviš ovim čudnim instrumentom? Pa ja sam počeo sa... Ne mogu da se setim tačno. Mislim da sam imao 8-9 godine, otprilike tako. Neka bude da sam počeo sa 9 da učim. Možemo da napravimo, eto, mislim da to ne bi bilo loše. Imam neke fotografije i našao sam neke novine, neke nagrade, nešto, ali nećemo sve pokazati jer ima mnogo, pa... Da. Ti si zaista čovjek koji je osvojio mnogo nagrada, tako da o tebi treba napraviti dokumentarni film, a ne emisiju. to sam ja rekao na početku emisije. Evo već vidim jednu sliku ovde. Koliko si ovde imao godina? Pa to je kao bio neki prvi moj nastup na Bini sa Jovicom Petkovićem. On je organizovao tu neki... Da li je to takmičenje bilo, ne mogu ni da se setim. Bane, to je gospodin Aca Nikolić, kad je bio mali. Tako da kažemo. Jel se zoomirao, jesi? Ok. Dobro. Dakle, koliko je moglo? Oko fotografije ćemo mi malo kasnije, pa lepo, ostavit ću ti ja to pa da može... nije ovo sramota i treba da se gleda ovo. Zašto sramota? To je... Pa vidi sad, neko to možda gleda drugačije, ja to ne shvatim tako, recimo. Ja sam bio, svirao sam i na ulici jedno 3 godine, sigurno. To mi je bilo je onako neka lepa zarada, a druga stvar, vežbao sam. Svirao sam svaki dan od 5 do 9. Ti si tako reći počeo da sviraš napolju, na ulici? Pa nije baš tako. Ja sam prvo, naravno, učio kod prvo me je učio moj stric Miki, Aleksov i Bobijev otac i Romanov otac. Moj stric Nikolić Miki Čergar, po njemu sam i primio taj nadimak. Kod njega sam učio i posle kasnije vremena je moj otac mene dao da učim kod čika Jovice Petkovića. I tako da je to bilo to vreme skupo za nas, mi nismo bili sad u nekoj situaciji, Bog zna šta, ali smo se borili i ovo meni dobro došlo, tako da sam ja mogao uz tu zaradicu da plaćam moje časove sve kako treba i obavio školu. Imao sam baš dosta opterećenje i mučio sam se da kažem što jeste. I osnovna škola... Jeste. Pogledaj slike kako je dobra i naši gledalci će to da vide. Jel se zoomirao? Da. Dakle, slika fantastična. Je li ovo prvi Bečki bicirk? To je u prvom bicirku. Što moram da kažem, ovo su jako lepe uspomene, jer kao prvo to, nije se to gledalo sad kao da ideš ti da prosiš. Nije to u tom smislu bilo ili u toj kategoriji, nego je to bilo tamo, pogotovo u toj ulici, tu su baš svirali i umetnici, znači od profesora do akademca do, ne znam, baš su vrhunski muzičari svirali i nije to bilo da su te ljudi onako gledali kao jadan, ovo, ono, ne, nije to bilo tako, nego su ljudi stajali, čak su došli neki, pamtim to, ono, tad je bilo, neko ono, dal 2000, ono, VHS, one kamere, one ogromne, i pa su to snimili, pa su to, znaš, zahvalili se, pa pitali da li ima neki CD, znaš, pa se tu skuplja baš dosta ljudi, pa dobijaš aplaus i tako to, dosta ljudi koji su i pismeni sa notama, seli tu i sviraju i tako, to je bilo baš onako iskustvo za mene jako bitno, jer je, gubiš i tremu, automatski nije ti sramota da sviraš pred njekim. Ja znam, recimo, deca sad, koji uče kod mene ili kod drugog, nebitno,
Pa sad kad dođe familija ili kad dođe neko, ajde svira nešto što si naučio, pa se on gubi pa dobije tremu. Tako da sam ja to tu dosta izgubio i stekao veliko iskustvo. Eto tako, da kažem. I tu se zaradio tvoj prvi novac s kojim si to jest plaćao časove gde si učio kod Jovice Petkovića. Jeste, tako. I tako da sam ja bio kod Čekajovice 3 godine, a naravno moj stric je imao baš veliki uticaj na mene, sa njim sam krenuo, on me prvo vodio u kafanu pa kaže ajde ti ideš sa mnom, pa je bilo to malo problematično, znaš, ipak sam ja bio početnik, pa nije hteo niko ni da me primi, šta će ti ovaj mali tu, ali moj stric je tu ispao veliki čovek prema meni i tako da se on borio, kaže on mora da svira i pomogao mi je dosta. Izvinim, ovim putem želim da mu se zahvalim, da se ne ljuti. Miki, hvala ti puno. A jel se sjećaš ko ti je kupio prvu harmoniku? Pa dobro, naravno, prvu harmoniku mi je kupio moj otac. Znaš, i mi smo bili, svirali smo tad ja, Milutin i još jedan moj rođak, Dragoslav, i mi smo kupili, kad su videli da možemo da sviramo, da talenat postoji, poručili su nam 3 dalape iz Italije nove, specijal model, neke, baš ono za našu veličinu da možemo i da baratamo sa njom i dugo smo svirali na te harmonike, dok posle nismo istekli znanje i lupam da i možeš da držiš neku harmoniku, tako da ću da ti pokažem posle ove slike. Jako je bilo teško, jer imao sam strogog majstora jednog i drugog. I Miki je bio stroga i Čekajovica, pa su tražili da stojimo, pa nisu nam dali da sedimo, pa onda prvi put u kafanu, sad je drugo vreme, sad je već ok da sedneš i da sviraš. Tato, nije moglo kad sam ja krenuo da sviram. Moram priznati da ti otac u to vreme bio jako strog prema tebi. To čuo sam ljudi. Hvala mu mnogo. Znači da nije bio on i da nije bila ta disciplina s njegove strane, on mnogo uticao na mene i mnogo mu hvala. Zatim, postoji tu jedna slika. Čekaj, ja ću to da prihvatim. Ovde si nekom koncertu, Bane. Ajde, slobodno Bane, priđi. Ovde recimo, tu ja ne mogu da držim harmoniku, ne mogu da je zakopčam, mnogo mi velika, tu mogu da stanem 2 puta. Da, Bane, ta, evo ti i ova slika da naši gledalci to mogu da vide lepo. Evo, pogledaj ovo, evo, živio u kafanu, kod Luke, ako se sećaš. Koliko ovdje imaš godina? Ne znam, samo vidim da, ja sam imao tad još bele čarape, onda se nosilo to, jel? Po Bruce Lee. jeste, kao Bruce Lee u svoje vreme. Evo, Anca Čerga kao Bruce Lee. Što se tiče čarapa? Nadam se da su to naši gledalci videli. Aco, znači u kafani si svirao već, je li uporedno napolju i u kafani ili kako je to izgledalo? Ne. Ma to što se tiče tog prvog bicirka, to je bilo, kažem ti, dok sam imao 10 do 12, 13 godine. To je bio taj period onako, jer je ipak i simpatično kad je neko dete onako mlado pa krene da svira i vidi da, znaš, to kad vidu ljudi koje prolaze tuda, da neki, eto, onako dobro svira, onda to oni i hoće da bacu neki dinar, da kažemo tako. Posle sad je već to drugačije. Sad se to sve drugačije gleda. U kafani sam počeo, prva moja kafana gde sam svirao je bila kod Luke. Tu sam aktivno svirao, gde sam bio tako reći zapošljen. A ti aktivno si već krenuo da se baviš kafanom. Ovde si jako mlad, 13-14. Godina. Tu sam svirao samo neki program, jer sam otišao da slušam mog strica. On je tad svirao tamo i on je već tad forsirao da, ajde kao da uzme moj sinovac da svira nešto. I posle zagotivio me taj gazda, tadašnji onaj Luka. I posle od svoje 16. sam počeo tamo da sviram. Svako večer. Znači, 16 godine već kafana radi. A kada su počela ta prva takmičenja, ta prva, da kažemo, nadmetanja i to? A prvo takmičenje sam dobio u Čačku. Tu smo se takmičili ja. Izgleda da imamo još nekog gosta. Imamo još gostiju. Evo ga.
Ja, eto, znamo ko je tu, gospodin Bobi Nikolić Čergar. Dobroveče, Bobi. Dobroveče. E, sad se, samo Bobi da se smesti. Jesi ti za kafu? Jesi ti za kafu? Bobi, izvoli, priključi se nama, molim te. Biće večeras i dobre svirke, samo da znate, dragi naši gledalci. Evo je, Žiko, našao sam. E, ovo je bilo prvo takmičenje koje smo... Eč, Aco, daj to sve vamo, jezda. Ja sam, inače, dragi naši gledalci, ubedio Acu da ovo skinemo sa zida, pošto je mnogo teško. Znači, Bane, ne znam da li to možeš da zoomiraš, možeš. Znači, prvo takmičenje u Čačku. I tu smo se takmičili, ja i moj brat Milutin, i ovaj, bila je baš onako teška odluka ko će dobiti prvo mesto, pa su podelili prvo mesto meni i njemu. Svaka čast, jel se Milutin ljutio na to? Pa šta ima da se ljuti kad je dobio prvo? Ljutili su ovi drugi. A, tu ima još mnogo ovaj... da kažemo, vidi Iserci, vesti, novosti, titulu u Beču. A ovaj poster mi se najviše sviđa, 98. Prva harmonika Jugoslavije. Pa moram da kažem da sam jako ponosan, jer je to mnogo jaka titula, bila tad. Znaš, ja pokušavam da pratim, nema ništa značenje za svakog harmonikaša koji se bavi narodnom muzikom, prva harmonika Soko Banja. Da. Ja nisam čuo da postojilo u to vreme kad sam ja dobio jače takmičenje. Do duše sad ima, ali ja nisam čuo da je neko napravio, lupam sad neku karijeru nešto na odnosu neke titule poput ovog takmičenja. Ja mislim da sam ja zadnji ko je napravio ime i karijeru na osnovu ove titule, da. Sokobanje. Ja nisam čuo sad, jel ti znaš koja je sad prva harmonika Sokobanje? Ja ne znam da li to postoji još. Pa vidiš, to je jedna žalost i tužna, mislim, tužna situacija što se tiče Sokobanje. Pričanje za ove omladinci koji sviraju i za da dobiju ljudi, naravno, svi imaju motivaciju kad treba da idu na neko takmičenje, da sviraju. Spusti to da se numoriš, molim te. Ne, navikao sam je. Okej. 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 Baš tako, svi treba da imaju neku motivaciju da kad sviraju, da znaju zašto sviraju. Drugačije kad se spremiš za takmičenje i kad moraš da naučiš neki program i da sviraš i tako, još se ta tražilo. Ovo, slike, molim te. Tama smo krenuli od početka. Tama smo krenuli. A, zbog tate. Dobro, dobro. Ovo mi je jako bitno da se zna. Tad je bilo drugačije kad se takmičiš. Ovde su nam tražili da sviramo, sećam se tog programa baš onako detaljno. Ja sam se takmičao od 93. do 98. I četiri godine sam bio drugi. Zašto uvek drugi? Kad se bio uvek najbolji? Pa... Politika. Ne bih da uđem sad na tu temu, da to razjasnim mnogo, ali petu godinu više nisu imali gde. Morali su. Morali su da mi daju. Sad mi kaži, pre Soko Banje, jel si već snimao nešto, jel si snimao neki kasetu to vreme ili ploču što je već bilo? Snimio sam nešto, ali nije to ništa bilo zapaženo, jer je drugačije kad snimaš nešto i kad piše ispod prva harmonika Jugoslaviju to vreme, da. Soko Banje i tako dalje. Nego, hoću da kažem, što se tiče tog programa, to važi za svakog harmonikaša. Po meni bi trebalo to da bude značajno. Sećam se da su meni tražili srpska pesma Rubato, srpska pesma Tempo, bosanska pesma Rubato, Tempo, starogradska pesma, pa šta su tražili još? Mazurku, pa su tražili bugarsku, pa su tražili rumunsku kompoziciju, pa su tražili romsku kompoziciju, pa su tražili klasiku da se svira. Ukupno sam ja svirao 45 stvari od četvrtfinale do finala. Ti si to morao sve da znaš, da osviraš, da to bude precizno, tačno. Da. Sve ovo što sam ti ja sad nabrojao, ima tu dosta stvari još koje
sam morao da sviram. I to te prekidaju na pola, žiri, kaže, stani, ajde umesto te srpske pesme rubato neku drugu, da ne bi bilo kao... Čekali su da kažeš, ne znam. Da. Znaš. A u stvari i njima hvala. Jer sam ja morao već od tad, od 90. već da krenem, čekaj, pa mora da sviraš makedonsku pesmu rubato, makedonsku pesmu tempu, pa nađi ti sad rumunsko vlaško. Ja mislim da u to vreme, ipak ja živim u Beču, i ja sam ovde rođen i ovde se školovao, pa ti sad nađi razliku između rumunsko i vlaško, ajde. A drugo je... kući koje žive, momci koje uče tamo, jer je to sve prisutno. Ovde, dok stigne to do Beča, nije bilo ovo vreme sa telefoni, YouTube i to, razumeš. Reci mi, ko je bio još s tobom u takmičenju te godine kada se osvojio? Se sećaš možda neko? Jel ostao još neko zapažen? Više ovaj gospodin Vlada Panović, on je sad ovaj, mislim da je i šef orkestra ovaj U RTS-u, da, Vlada Panović. Znaš, evo, sa njim sam se, recimo, izvini, sa njim sam se takmičao, a on je, recimo, kako da kažem, čovek je bio tad stariji od mene, a u istoj kategoriji smo bili, znaš. A čekaj, ali nije postojalo, recimo, 14, 15, 16 godina, ili... Naravno da je postojalo od pionira do ovog senjora, ali ne vredi, ja sam već... Čim napuniš 18 i više nisi u onoj kategoriji nego pripadaš u senjorima. Ali i to je u redu. I on je bio 97. čini mi se on je bio prvi, a ja sam posle njega dobio ja prvo mesto i tako da sam pokušao da iskoristim to baš onako maksimalno tu titulu. E sada nisam sve našao, razumeš, našao sam sad ove neke te nagrade koje sam dobio. Mnogo nešto, ne znamo ni šta. Pa dobro. Ne znamo ni šta. Kolega, molim te, snimi mnogo pehara i mnogo titula koje je gospodin Aca Nikolić osvojio, tako, dragi naši prijatelji, se vi i znate kako ovaj čovjek to radi. Ovo si baš hteo onako da istakneš? Jesam. Ovo sam hteo posebno da spomenjem zato što mi je izuzetno draga i ovo je za mene posebna čast. Bolje ti da pročitaš. Udruženje Vida Pavlović, Austrije, dodeljuje, dakle, zlatnu plaketu za najboljeg romskog muzičara decenije, gospodina Aca Nikolić Čergar, dakle, 2014. godine. Inače, bila jedna odlična fešta kad je bila ova dodela. Dobro, Aca, ti si ponovo titulu... Da se zahvalim, molim te, da pozdravimo Lazu i da se zahvalim na tu veliku čast, jer je ovaj... Stvarno mi mnogo znači, ovo je jedno veliko hvala. Ti si ponuo titulu sa Soko Banje i onako već postao zvezda. Je li ti bilo teško u to vreme da se nosiš sa tim teretom koja nosi ta slava ili ti si je baš onako ono prijelo? Obre, Žiko, kako možda ti bude teško? Pa ja sam bio toliko... Ne, nisam se... Naprotiv, ne. Ja sam to shvatio jako ozbiljno i kažem ti, imao sam oca koje je baš se pobrinuo i za moju karijeru, jer šta sam ja tad znao? Ja sam tad znao, treba da vežbam i treba da naučim to što treba da sviram i to je to. Nisam ja razmišljao sad nešto mnogo dalje, ne znam, razumeš? Nije mi bilo to onako u nekom prvom planu. Tako da sam ja hteo, ja sam svirao, trudio se da vežbam i da obavim moje obaveze, to što mi je od oca dato. Međutim, on je posle jurio dalje, pa daj da se uradi CD, daj da se uradi ovo. Međutim, tu je posle počeo i rat i onda sam ja imao i malo probleme, pa sam zakasnio, ali o tom CD-u i svemu tome to ćemo kasnije. Ovdje ima mnogo isečaka iz novina, a čekaj da vidimo šta sve ovdje ima. Ovo ne sa Bog te vidio. Evo ga, dakle, gospodin Aca Nikolić Čergar, novosti. Ne znam koje je ovo godine, Aca, sećaš možda koje je ovo godine? Neću da kažem. Dobro. 98. valjda znam. Evo ga, evo, ovde Aca Nikolić Čergar, dakle, u novostima. Naslovna strana, dakle, novosti, takođe 98. 19. avgust 98. godine, evo, lepo piše.
A, pa piše, jel se vidi, Mane? Mislim da sam isekao nokte, jesam. Dobre. Žiko, da li se sjećaš? Jaoj, Sabor, vidi ovo. Nije valjda se bio u Saboru? Jesam. A vidi naša kraljica, evo je. Ali pogledaj, u ovo vreme, dakle, samo najveće zvezde Balkana su bile u ovim novinama. Gospodin Jay. E, čekaj da ti nađem ovde, gde si ti ovde? Ma dobro, sad. Da. Dakle, u Saboru gospodin Aca Nikolić Čergar. Ma dobro. Čekaj, ba, kako nije važno, Sabor. Sabor su bile, inače, dragi naši gledalci, najčuvenije novine. Ovde kad se pojaviš, znači da nešto vrediš. Nije to kao sad, recimo, daš 500 eura i dobiješ i naslovnu stranu. Tu je meni moj učitelj dao ovaj pehar i prvu nagradu, to je bilo tad do 98. Ovo je nagrada Sokobanja, tako? Tako je. Kolega, ovo mora da snimiš. Ovo mora da snimiš, zato što ovo ne bi stajalo ni u kom skeneru. Ajde, Bane. Biću kao Ivan Ivanović. Bane, unosi mikrofon. Jel se vidi? To sve. Ja, evo, ovde si izdao i CD, 93. godine. 93. E, to je bilo pre Sokobanje. To je bilo, pa da, o tome smo pričali, o tom CD-u. E, imam i ovo, evo vidiš. Koja je ova godina? Da li se vidi to? A, 90. 90. godine Aca Nikolić snimio... A ja mislim da ima to i na YouTube. Vesele 90. Baš tako. A, čekaj, je li si ovo bio gost na Mikevoj kaseti u tome? Ne, nego, naravno, ja čuvam ovaj i njegovu sliku zato što mi je to ipak bio majstor, a druga stvar... I moj stric, mali od straha, mora da čuvam, posle da nis padne, čekaj, daj moja slika, imaš samo tvoje. Okej, volim da se vidi Miki, okej. Molim te. Stavi Miki, ja molim te. Evo, dakle, gospodin Miki. Dobro, znači, pričali smo mi o tim početcima, inače, ja zaista sam rekao, dragi naši gledalci, da ovom čovjeku treba napraviti jedan dokumentarac koji će trajati dugo. Hoćemo da pričamo o ovom sad vremenu. Hoćemo. Samo ja ovo da sklonim. O ovom fiksnom vremenu, molim te. Hoćemo. Čekaj samo malo da ja... E, sad će Aca malo da počisti. Šta znači domaći? Neću da počistim, nego da maknemo. Ajde, lako. Pričali smo ukratko o biografiji, jeste da je biografija velika, pa treba će nam jedno 5 sati da bi to sve odradili. Ajme da se vratimo na CD. Koliko imaš CD iza sebe ili ti album? Pa ja imam, pa dobro, sad da ne računam ono što sam ja svirao kod mojih kolega i pevačima na CD, tadašnje, ploče, ne znam da li su bile ploče još. Ne, kasete su bile, kasete, da. Kasete, nemam. CD, tako reći, nemam. Imam kasete, Žiko. Imam jednu, ovaj 90. i jednu 93. I imam još jednu stari, ali ne znam tačno koje je to godine bilo. A i ovaj, sad spremam ozbiljan projekat, da nazovem to tako. Nije to samo CD. Za mene, ja to shvatim sad mnogo ozbiljnije, naravno, nego tad. I ovaj... baš lepo što me pitaš, da spominjem i moje saradnici. I... To sam baš da te pitam, ko radi s ovom još na tom albumu? Koga da očekujem još? Pa ja, opet moram da kažem, vrlo je ozbiljan projekat, jer tu imam kao gosta i Mokuma Kemiša, imam Boru Dugića gospodina, imam Pericu Vasića koja je meni raspisao tu aranžmane. Biće tu, znači, jedno 16 gudača i uživo radim sve, ne radim kompjuterski ništa, pa naravno i
moj Šanika i Dalibor Orguljaš i Bobi moj i Gorila, tako da i da kažem tako, Laka mu zemljica i Dejan Kostić violinista i on mi je bio gost na dve numere i dosta kolega imam tu i Pericu Bubnjara, da ne zaboravim, da se ne ljuti, mnogo kolega, ali udarno onako što meni mnogo znači, to je moj kum Kemiš, imaću duet sa njim. I druga stvar, on to nije uradio sa nikim i meni je velika čast i želim ovim putem da ga pozdravim, što je on meni priredio tu čast da imamo taj duet zajedničko da snimimo. I veliko hvala, svirao sam moj kumi Zorici Brunslik na jednoj pesmi, Ostavi suze za kraj. Da, to je nova pesma Zorice Brunslik koja se kod nas traži i zaista fantastična pesma. I mogu ti reći fantastično osvirana. Ba dobro, bilo je, i to je bilo baš jako lepo iskustvo, zato što me dočekao Kemiš onako kako on zna i tu je bilo i pijanka i igrali smo i smejali smo se i baš je bilo i lepo druženje i Zorica malo dođe pa kao šta da čujem, rekao nemoj molim te da čuješ, ja ne mogu da sviram kad si ti tu. Imaš tremu Zorici ili? Pa sa Kemišom mogu, on je super onako, znaš, ali kad dođe on je kao čekaj da čujem šta, rekao molim te nemoj, molim te ti napusti studio dok ja sviram ovo i onda ona izađe. Pa vidim ja ona kradom, dođe, stavio, rekao, kumo, ja sam ti rekao da napustiš. Dobro, evo idem. Pa onda donese neke kolače, pa malo meze i tako. Baš bilo je mnogo lepo. Ostali smo do 6 ujutru, šta da ti kažem? Pa dobro, kad si sa Kemišom, to se zna. A ono što je jako bitno, i gledali smo to u Kolarcu? Da, i to je bilo jako lepo, taj koncert, to je organizovao Perica Vasić i njegov orkestar Gypsy Rhapsody Band. Tako da on je ponovo aktivirao i oživio taj orkestar Romalen koji je bio nekada, koji je ostavio stvarno veliki utisak i veliki pečat u našu, ne samo romsku muziku, nego kompletnu u toj muzičkoj branši. A bilo je, ja se nisam nadao da će da bude baš toliko posvećeno i da će da bude publika, ali međutim super, bilo je prepuno i drago mi je što smo, da kažem i mi, Romi, Cigani, sve jedno, ja se ne ljutim kad neko meni kaže da sam Cigani, tako da to meni skroz ok. Ali ne ličiš uopšte. Hvala. Ja kažem iskreno. Dobro, a kad bi imao zlatan zub? Onda to je to. Dobro. I bilo je jako posvećeno, bilo je puno. Svirao sam, napravio sam jednu kompoziciju posebno za taj nastup, koja će da bude isto na mom CD-u. I nadamo se da sad idem za koji dan idem za Srbiju da odsviram još dve numere, ništa strašno, to ću ja na brzinu da odsviram i mislim brzinski neće da traje dugo i nadamo se da će da izađe, lupam, do aprila, do maja najkasnije. A koliko imaš numera na tom CD-u? Koliko će biti, to jeste? Pa teoretski sam ja već sad završio sve. Ja imam dovoljno numer, sad da izbacim CD, ali ja hoću da snimim malo više numere i onda da izaberem ono što mi se najviše sviđa, a meni se u stvari sviđa sve, ali je mnogo, dali su mi savjet da ne izbacim toliko numere odjednom, nego da uradim prvo CD i onda na 2-3 meseci da izbacim po jednu numeru sa klipovima, sa spotovima i tako dalje. Čuli smo, i to je pričali smo u jednoj emisiji, da harmonika Čargarini kreće u prodaju. Pa dobro, ima, ja se nisam lepo izjasnio tad, jel si me napio? A dobro, tako su naše emisije, šta sad? Ali dobro, nema veze. Ja imam, što se tiče harmonike, imam dva projekta paralelno koje trenutno radim. To je u stvari, prvo radim akustičnu harmoniku. Akustična harmonika kao prirodna harmonika na koju ja sviram. S tim što ona još nije gotova, jer sam ja jako zahtevan i očekujem od mog instrumenta da bude stvarno perfektan i da
može to da prenese ono što ja osjećam i što hoću da sviram i da stigne do tebe ta poruka, to mora da imaš dobar instrument. I ovaj, čekaj malo. Ajde, da vidimo. Sam ti bio spremio. Imam saradnju sa gospodinom Maksom. To je vlasnik firme, vidiš, to su njegove harmonike. On, najpoznatije su Settimio Soprani i, Seno, i Sonola. Bane, zumire. Zumire, bane. Mislim da je ovo jako lepo i za svakog harmonikaša koji voli harmonike, da gledam. Tu ti se mači i tvoja harmonika, što da vidim. Ovo je sad trenutno prošli njegov katalog. I ja sam potpisao ugovor sa njim i tu sam dobio baš onako, kako da kažem, veliku čast od njega, jer sam ja prvi harmonikaš iz bivše Jugoslavije, da kažem tako, po kome će da se pravi harmonika by Čergar. Znači, oni će da naprave posebnu liniju po meni, po mojim zahtevima, kako ja budem rekao, kako ja, šta ja očekujem u harmonici, da ona sve poseduje to što treba. Ja sam bio tamo pre par meseci, seli smo onako dugo, bio sam u toj fabrici koju posedio gospodin Maksim u Castelfidardo. Poslaću ti, imam fotografije i slike i neke snimke, nešto, to bi volio onako da pustiš. Taj gospodin je veliki profesionalac i pored Settimio Soprani i Sonole, pored te dve harmonike, hoće da napravi harmoniku Settimio Soprani Artist 6 by Čergar. Tako da dugo smo seli i razgovarali šta treba da bude harmonika, kako treba da zvuči, koji štim treba da ima, koliko te sitnice, klavijatura kako da bude, pa imam sliku od harmonike kako će da izgleda kad bude bila gotova, već je 90% gotova, samo treba da se sastavi. Tako da ja sam promoter te firme, naravno i te moje harmonike. I to mi je, kažem ti, baš onako velika čast, jer to stvarno nije dobio nijedan. Ima tu mnogo kolega koji su to verovatno i zaslužili pre mene, ali to niko nije dobio. Evo ja, Bogu hvala, ja sam to uspeo. Mora čovjek da bude malo srećan. Pa, naravno, dakle, dragi naši gledalci, jedini čovjek koji će imati, da kažem, svoju harmoniku je gospodin Aca Nikolić Čergar. Izvini, moram da te prekidam, hoću da kažem, to nije sad da ispadne da je to ručni radi, to rade tri čoveka sad u nekoj garaži ili u nekoj prostoriju, pa kao sastave neke. Ne, ovo je ozbiljna fabrika koja ima mnogo radnika i koja radi to onako na nekom najvećem nivou i znam i cenu, da kažem. To je možda jako bitno da koristim ovim putem i tu neku reklamu za, da kažem, moju firmu. Baš tako. Košta će Sonola i Settimio Soprani 6400, a harmonika po mom imenu, by Čergar, će da košta 6900. S tim, neko to možda smatra da je to puno, ali po meni nije, jer dobija automatski i 5 godine garanciju na sve. Znači, štimovanje, klavijatura, dihtacija, tonove ako pukne. Sve je uključeno, inkludirano u tu garanciju od 5 godina i kad pogledaš sad na tržište, neka šampionka ili neki prezident, nebitno koja firma, koja proizvodnja od onih starih, je između 8 i 10 hiljade, pa onda bolje za 6-7 hiljade kupiš novu, imaš 5 godine garanciju i mirna ti glava. Novo je novo, ja to tako gledam. I ovim putem da pozdravim Maks, pozdrav. A veliki pozdrav, dakle, ide za sve njih, inače, za kompletnu firmu koja će uraditi tvoju liniju. Kaže mi, kako stojiš s ovim internet mrežama i to? Nisam ti završio za moju Čergarini.
A čekaj. Ovo je akustična harmonika. Aha. Znači dve radiš? Dve radim. Jednu radim, ova je kao akustičnu harmoniku koja će da bude lup, da možeš sad da sviraš. Normalno. Mi sviram normalno. Dobro. I radim harmoniku Čergarini koja je elektronska harmonika. Pa vidi sad, postoji ovo ka drugom smeru, kad razmišlja čovek, sad idu ove pesme novokompovane, da harmonika nema tu nešto mnogo šta da svira. Recimo sad kad dođe... E, ovo mi je jako zanimljivo, ajde. Pa jeste tako. Vidi, ja sam morao to... Kako sam došao na tu ideju, prvo to da ti kažem. Ja sam harmonikaš i muzičar koji razmišlja široko. U smislu, ja volim da slušam i Boškića, volim da slušam i Šabana. Ja volim da slušam... lupam... A Cecu, moje... Jelenu Karleušu i to? To voli Bobi, a volim ja, ali Bobi malo više. Mislim da dosta ljudi znaju zašto si to spomenuo sad. Hoću da kažem da spektrum svirača, znanje, mora da znaš da sviraš i po neku zabavnu pesmu, mora da znaš da sviraš ove novitete, ove ritmičke pesme. E sad tu, recimo, snimljeno je svira truba. Šta ja radim tu sa mojom harmonikom? Ja ne mogu da imitiram trubu. Da. Ili da sviram saksofon, ili na harmonici, ili da sviram one električne gitare, one frule i te zajebancije, već šta ima. Ali ova harmonika to će moći? Ona to može, jer sam shvatio, ja volim da sviram sve. Ja volim da sviram i klasiku, volim da sviram i rumunsku muziku, volim da sviram i ciganski, volim da sviram i šumadiju, volim da sviram sve, tako da sam razmišljao, nije mi stilski baš onako 100% dođe sad neka pesma od Ace Lukasa ili od Adila, ja nemam šta da sviram. Ja sam u problemu, a volim to da sviram. E, onda sam ja shvatio, pa čekaj, bilo bi dobro, bilo bi interesantno kad bi ja mogao sa mojom harmonikom da imam te boje da mogu da sviram sve. I šta sam ja uradio? Ja sam semplovao moje akustične harmonike u tu elektronsku, tako da imam na tu elektronsku harmoniku koja će se zvati Čergarini, imaću da mogućnosti da sviram i da čuješ harmoniku kao harmoniku, ali da čuješ od frule do trube, do saksofona, do sve te boje kao što ima, recimo, svaka dobra klavijatura. Što bi znaš da tebi više orkestar ne treba kad imaš to? Ti sviraš sve sam. Dobro, dobro. Sad, teoretski mi ne treba, ali ima i ta elektronska harmonika druge prednosti, lupa. Postoje kolege koje imaju probleme sa kičmom, pa ne mogu da nosi harmoniku zato što ima naša harmonika 13-14 kila. Ova ima između 8 i 9 kila, ova elektronska. Druga stvar, ne pišti, ne bruji, ne treba ti sad daljinski mikrofon, nemaš mikrofoniju, čuje se sve, ne moraš da vučeš jako. Ima tu dosta prednosti, naravno. I druga stvar, možeš da sviraš sve. Ladno možeš da uđeš u neki bend sad sa nekim ljudima koji sviraju i stranu muziku, sve možeš da sviraš sa njom. Dakle, to je novina, to sad nije bilo na tržištu, nije bilo, ne znam, synthesizer to ne liči uopšte na to, ili? Pa, da ti kažem, električna harmonika kao električna postoji već odavno, postoji već dugo, ali ovakva kao što imam ja, ne postoji na planeti. Zašto ne postoji? Zato što moja električna harmonika prima i od eksternog modula, sad recimo ti dođeš, imaš neku spravu koja ima dobre boje i sviđa ti se, da li zurle, da li... Nema veze šta. Gajde, nema veze. I ti sad uključiš to u ove ostale električne, kod njih ne reaguje meh. Ne može da sviraš dinamički, da daš dušu. Zašto? Zato to izvuči tako veštačko. E, na moju harmoniku može to sve da se čuje. Jer radi dinamika, radi meh na svaku boju. Tako da je to drugačije, osjećaš, razumeš, osjećaš živog čoveka da svira. Nije sad ono da mora, ili ritam mašina sad kad svira, ili orguljaši koji sviraju solo, oni su vezani za binu. Oni ne mogu da idu sad napred i to, lupa, hoću da dođem kod tebe. Da. Pa, kako ću ja kada ja sviram na binu? E, sa ovom elektronskom ja mogu da idem
kroz salu i recimo sednem s tobom pa ti sviram i funkcioniše dinamika. To je prednost, velika. Ja se znam cena za tu harmoniku? Pa ona će biti tu negde oko 5,5-6. Tu smo blizu. Još neke sitnice mora da proverimo, ali otprilike se tu kreće. I naravno, taj koji bude kubio tu harmoniku mora bude umetnik upal kao Aca da bi mogao sve da svira. Mislim da je tako. A dobro, svako kako može. E sad mi kaži, kako stojiš sa društvenim mrežama, Facebook i Instagram, to već kako ide? Šte, ima još nešto? Neki chat, nešto, nema? Ne. Facebook i to. Pa, znaš zašto sam hteo o tome da pričam s tobom? Zato što ja Facebook profil nemam. A svi me pitaju, pa ja te imam kao prijatelja, što mi ne odgovaraš i tako dalje. Evo, mnogo kratko i jasno, ja Facebook profil nemam. Imao sam ga pre možda nekih 2 godine, možda i malo duže, ali sad ima sigurno 2 godine od kako nemam taj Facebook profil, tako da ljudi nemoj da šaljete neke kapare ili da mislite da ja s nekim pišem, ja Facebook nemam. Ali ću aktivirati kad mi bude bila ova harmonika od Maksa gotova, kad mi bude Čergarini gotova, kad završim svoj CD, onda ću da imam poslovni Facebook, imaću i ovaj, kako se kaže, ona web stranica, koja će da bude www.acanikoliččergar.com. To će biti moja stranica, tu će da imate moje informacije o nastupima i moje numere i svašta nešto novo će da bude tu na tim portalima. E sad, kaži mi, škola hoće biti neka otvorena u Beču, u Srbiji, učenici kako se mogu javljati, je li imaš učenike? Pa vidi da ti kažem, ja nisam hteo da primim učenike iz prostog razloga, zato što ja smatram tako da kad učiš nečije dete. Mora da on posvetiš i pažnju i da budeš prisutan tu. Ja nisam takav čovek sad da nekome uzimam pare ili da naplaćam časove, a da mu se ne posvetim i da ne prenesem to moje znanje tom detetu. I završim moj čas, uzmem pare i idem. Ja nisam takav. Ja očekujem od svakog učenika da me sasluša, da ima disciplinu, da dođe na časove, da ne kasni, da ono što mu kažem, da podvežba, da vežba i automatski kad ja vidim da to ima učenik, ja moram da se trudim oko njega i da mu dam. Tu ima dosta i psihologije i mora budeš pedagog. Ne mogu ja sad sa nekim detetom da budem grub ili da budem, on prvo mene mora da voli. Da ima, i da me voli i da ima strahopoštovanje i da razume to što hoću da mu kažem. Znači, mi prvo mora budemo prijatelji da bi ti mogao da primiš sve informacije koje ja hoću da ti dam. Tako da ja, recimo, prvih 2 časa malo nešto što se tiče instrumenta radim, a ono ostalo je upoznavanje. Ja moram da mu prvo objasnim kako se sedi. To je osnovna stvar. Kako sediš sa harmonikom da te ne bole leđa kasnije, da ne vučeš krivo, da nemaš posljedice. Razumeš, nije to samo učiš neko dete i uzimaš pare za časove. Tako da sam sad od skoro rešio da hoću da se bavim što se tiče učenice. Malo ozbiljnije i slobodno se javite ko je zainteresovan da dođe na časove i da učim nekoga harmoniku. Javite se, moj broj telefona, ako ne znate, ja ću reći 0043-676-402-4119. Biće ovdje ispisan. E, to molim te. Tako da, stvarno bi volio da je, lakše mi je i to, volio bi da imam malo više učenika, jer nisam hteo do sad, razumeš, mnogo sam putovao. Da, to sam baš teo da te pitan. Kako se boriš s time? Mnogo putovanja, mnogo rada, danas i u Nemačkoj, sutra u Francuskoj, preksutra u Belgiji, za mjesec dana, znači, obilaziš čitavu Evropu. Kako se baviš s time i plus treba da se posvetiš nekom učeniku u Beču? Evo, ja sam, zato je, evo, mnogo prosto, a u stvari to tako Bog namešta. Bogu hvala, sad je moj sin David Nikolić stigao do nekog stepena da
i on dobro svira. Druga stvar, moj dogovor je takav sa svakim ko će da me zove što se tiče učenje harmonike, da ja učim i paralelno uči moj sin, David, da predaje. Jer niko ne može da ima moj prstomet, moj raspored ili moje razmišljanje bolje nego moj sin. Da. To da budemo jasni, jer ipak genetika tu postoji i naravno moj David je, on je odrastao sa muzikom, od kad zna za sebe, on je čuo zvuk harmonike, nije da, čuo ništa drugo. Tako da, ja i David, mi bi to zajedno radili i siguran sam da to mora da bude uspešno, jer za mene antitalenat ne postoji. Samo rad. Tako je. Samo rad. Već kad smo kod Davida, ti si ga učio od malih nogu i još uvijek, je li učio još neke stvari od tebe? Pa vidi sad, ponekad, ali to je retko, kad ja nešto baš onako komplikovano izmislim, onda mu kažem, aj probaj to ovako, ali on do duše sve sad sam radi, razumeš, stigao do tog stepena da on ima svoj orkestar, radi sam za sebe, imaće kod tebe emisiju. Da, biće emisija otprilike za neki 15-20 dana, krećemo sa novom emisijom, gde će gospodin David imati svoju emisiju i naravno vidit ćete o čemu se radi. Siguran sam da će to isto da bude uspešno, zato što David stvarno dobro svira sad. Svaki početak je težak. Ja to znam po sebi, ali to je i normalno tako. Sad je on stekao već iskustvo i ima i svoj orkestar, ima i svoje pevače s kim on radi, s kim on sarađuje, ima i malu, u stvari ne malu, ima i iskustvo u studiju, tako da je to već sve kako treba i zadovoljan sam sa njim i eto samo šta treba da... Evo sad on svira u Požarevcu, danas ima neku svirku, svirao pre toga u Zagrebu, već je on krenuo tim putem da putuje i tako da meni odgovara sad nek ide on malo, ja ću malo kući, malo sa učenicima, malo svirkice, gde može, može, gde ne može, Bože moj, šta da radim? Meni je bilo fascinantno, odakle ti tolika snaga, treniraš nešto? Ti ne spavaš, celu noć sviraš, pa sutra nastaviš ponovo, pa za dva dana otputuješ, pa ponovo. Šta treniraš? To me zanima. Mnogo volim da sviram. Da. Znači, zbog želje prema harmonici, prema muzici, znači, to ti daje snagu i sve to. Naravno. Ja da ne volim ovo što radim, ja mislim da ne bi bio tako uspešan i ne bi bio tu gde jesam. I najveća stvar je to što ja volim moj instrument, volim harmoniku kao harmoniku i naravno volim muziku. I opet da se vratim na to, ja imam problem kod mene u kuću, za praznike, kad su slave, kad je to, svi oni očekuju da mi puštamo neku muziku, ja puštam svašta nešto, pa hoće ljudi da napuste, pa šta si mi pustio, ovo nije, ne razumemo, pa šta ne razumeš, kako ne razumeš, ovo je muzika. Tako da je malo komplikovano sa mnom da se čovek druži muzički, ali ajte, tolerišu. Dobro, već kad smo kod muzike, u emisiji treba nešto i zasvirati, zapevati. Ja samo da napomenem, kad smo kod učenika, da naš prijatelj Bobi takođe, dragi naši gledalci, za nekoliko dana krenut će i tvoja škola, tako da kažemo, i ti ćeš učenike... Ali dobro, znači, bit će učenici, dakle, svi koji žele da uče kod gospodina Bobija, javite se na ovaj broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima, bit će to sve lepo ispisano, tako da svi ljudi, to jest deca, a i ljudi koji žele da sviraju orgulje. Nudimo, ovde kod nas Čergara imate sve, nudimo časove za orgulje, nudimo časove za harmoniku, nudimo nove instrumente, akustična, električna, imamo i studio kući u Srbiju, naravno, možemo sve da uradimo, tako da na broj telefona vi se javite, ne brinite, nismo skupi, ali kvalitetni, tako da Ajde mi malo da sviramo, da pevamo. Jel može? Hoćeš da jedeš? Ne, ajde malo. Slušaj, meni je hrana to kad gospodin Aca svira. Ja mislim da je tako, ne samo meni, već svim ljudima koji gledaju Planet televiziju. Dobro, hajde ja ću da odsviram nešto malo za tebe ovako sam.
I onda želja mi je da uključi moj brat Bobi svoje klavijature čarobne, pa da vidimo, da ne bude predugačka ova emisija. Aco, naša je televizija, tako da možemo jedno 16 sati. Da. Ali zaista ti si čovjek koji zaslužuje ne jedne emisije, već tri onako u serijalu. Ali napravit ćemo mi to. E, ajmo, harmonika, gospodin Acer, je se zagreo? Treba se zagrešiti pred svirku? Ma to da se zagreje, ma to je A ne, kako tako idu prsti, ali... Neka sam baš ono glupa, ali dobro, ajde. Aco, izvoli ti polako nešto za nas. A posle Bobi. Ajde. Mučim te malo, ali šta ćemo? Ajde. Thank you.
Nikolić Čergir. Nisam pravio ruku. Jel sad može Bobi da se malo priključi? Bobi, jesi spreman? Hajde. Hoćeš ovdje? Sad ću to da sredim, čekaj. A gdje? Čekaj, pa možemo i da malo... Možemo neku medve, nešto polako. Pa može. Pauza. Naši prijatelji, dragi naši gledalci, dakle, i dalje pijemo kafu, ako se ovo može nazvati kafa kod gospodina Ace Nikolić Čergara. Ja sam prvi put vidio da čovjek ima kompletan studio u stanu, znači mikseta, zvučnik, sve što je potrebno, mislim, ozvučenje, čitavo. Imam, mikrofon. Imam sve. Ja sam spreman za sve. Bobi, ti si večera spreman i ti, naravno. Ja sam spreman. Evo, na samom početku, ja sam da nazirim Aco, pijemo ovo fantastično vino koje si ti poneo iz Srbije. Jeste. Živjeli. Evo, dragi naši prijatelji, večeras ostanite uz nas, sad će da sviramo, to jest da pevamo. Neću ja pevati večeras. Dule, hoćeš ti da pevaš? Kasnije. Molim te, ako može nekako. Dakle, uživajte večeras, ja ću od sad, pa nekih 10-15 minuta da učutim načisto, zato što moram da predam ton gospodinu Aci Nikoliću Čergaru, koji zaista ovo radi fantastično, momci, pa izvolite.
Hvala lepo, hvala i hvala ti što si došao. Pa, naravno, ovo nije kafa, ljudi, već naravno veselje. Ako može tako da se nazove. Izvolite. Aha, čekaj da upalim. Ajde, ajde, pa dobro, živo je, šta sad? Ajde. Eto, mati, tu je sve. Hoćeš iz drugog tola ni teta.
kažu već svaka čast. Tako se to radi. A još tamo živjeli, nemoj da me napijete samo ovaj. Ili ću ja vas, kako će. Ko će koga na kraju? Ajde pa ćemo poslije kod mene. Može. Može, poslije kod nas, živjeli. Jeste sjećaš šta si svirao u Soko Banji kad si pobedio? Sjećam se, ali ne bi da se vratim na to. Bilo je teško, ali tako? Bilo. Dobro, sad je novo vreme i drugačije se svira. Ali te moderni, stvari neću da zaboravim nikad, to nema šanse. Pa modernije vreme sad se sluša Jelena Krleuša. Tako, Bobi. Ajde mi jednu staru pesmu lepo. Ajde. Thank you.
Thank you.
I naravno da napomenem ovim drugima koji se bavu za instrumentom, ne probajte ovaj kod kuće, nemojte probati kod kuće. Šalim se malo, naravno. A dragi prijatelji, imamo toliko vremena da se opustimo od vas. Aco, hvala ti puno. Ja se izvijam ako sam bio malo dosadan, možda je bilo ovo predugačko, pa sad, oprostite. Vidi, nama je tako bilo lepo. Aha. Aha. Bobi. Bobi je kriv. Dobro, vidi ovako, Aco, nama je bilo toliko lepo da, naravno, ja bih ovo hteo da ponovimo, ali u studiju. Evo da je to pravo. Ponovit ćemo to prvom prilikom kad bude došao David, moj sputan. Naravno, baš tako. Izvolite ponovo na kafu, s tim ja ću tad malo onako, ja ću da služim tad. Može, može. Dragi naši prijatelji, hvala vam puno što ste bili uz nas i večeras. Vidimo se ponovo za 7 dana, lako noć i prijatno. Lako noć. Ćao, prijatno. Emisija Na kafi kod. Zavirit ćemo dom svih poznatih. Otkrićemo neotkriveno. Saznajte sve nepoznato o poznatima, samo u emisiji Na kafi kod. Svake srede od 20 sati i 30 minuta, samo na Planet televiziji.